I da krenemo, hoće li biti međunarodne istrage o izborima u našoj zemlji? Na to pitanje u poslednje vreme najčešće daju odgovore evropski politični predstavnici, među kojima je i predsedavajuća parlamentarnog odbora za stabilizaciju i pridruživanje Evropske unije i Srbije Aleksandra Moreti. Na suprotnom stanovištu i dalje je usamljen izvestilac Evropskog parlamenta za Srbiju Vladimir Bilčik, koji je za Glas Amerike izjavio da ne bi trebalo predviđati međunarodnu istragu o izborima i da je na institucijama Srbije da otklone eventualne nepravilnosti ako su se dogodile. Srbija je predstavnička demokratija koja je organizovala sopstvene izbore. To su učinile vlasti i političke partije iz celokupnog spektra. Na izborima je učestvovala vladajuća većina i opozicija. Na institucijama Srbije je da otklone eventualne nepravilnosti. Važno je saslušati posmatrače angažovane u dugoročnoj posmatračkoj misiji OEBS-a i ozbiljno shvatiti njihove zaključke. Siguran sam da međunarodne institucije mogu da rade zajednički sa domaćim u Srbiji. Ali iskreno, ne predviđam i bilo bi neobično predviđati bilo kakvu međunarodnu istragu u kontekstu izbora u Evropi. To nigde drugde nismo videli. Želim da ohrabrim vlasti u Srbiji da u potpunosti sarađuju sa međunarodnim institucijama ukoliko se pojave bilo kakva pitanja koje bi zahtevala njihovo angažovanje. Mislim da je u interesu građana Srbije i birača da izborni okvir i njegov integritet bude zaštićen. A ukoliko bude ispravki, to je na institucijama Srbije. Postoje pitanja na koje smo ukazivali u mom izveštaju Evropskom parlamentu godinama unazad. Reč je o preporukama u vezi sa integritetom izborne kampanje, kao i pravila koja se odnose na predizborni period i to je potrebno ozbiljno shvatiti. E sada, da li je ovakva tvrdnja Vladimira Bilčika iznenadila opoziciju u našoj zemlji i kako će i mogu li da se bore protiv ovakvog stava? Ovo su samo neka od pitanja za našu gošću. Sa njom razgovara moja koleginica Radica Stevanović. Radice, da vas čujemo. Majo, pa upravo kao što si rekla, sveukupna izjava Bilčika jeste da je najveća odgovornost i reakcija na institucijama u Srbiji da reaguju kada su u pitanju decembarski izbori. A upravo su institucije te kojima se opozicija i obraća. Šta mogu da očekuju nakon svih dokaza i zaključaka izveštaja koje čak i CRTA iznela gde se govorilo o izbornom inženjeringu? Moje su prva pitanja za moju sagovornicu Jelenu Jerinić iz Zeleno-levog fronta. A dakle, kako vi razumete izjavu Bilčika? Pa, Vladimir Bilčik je političar i na taj način treba shvatiti njegovu izjavu. Nije nekakav nezavisni arbitar koji treba da presuđuje tome da li su izbori bili regularni ili ne. Šta više, on je politički saveznik Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke i to je više puta pokazivao, recimo kad je odbio da potpiše pismo evroparlamentaraca kojim se osuđuje čuvanje murala Ratku Mladiću ili kad je pokušao iz izveštaja za Srbiju da izostavi aferu Telekom, na sličan način kao što je njegov, da kažemo, partijski kolega McAllister pre nekoliko godina pokušavao da spreči da se u izveštaju nađe slučaj Sava Mala. Ono što zabrinjava trenutno jeste što je, čini se, Evropska narodna partija uspela da odloži raspravu o izbornim malverzacijama u Srbiji koja je trebala da se desi već sledeće nedelje, tako da će do toga doći negde u februaru kada bude i objavljen konačni izveštaj ODIR-a. Dakle, to je samo trenutno odlaganje i do te rasprave u Evropskom parlamentu će neminovno doći. Tako da u tom smislu i u tom kontekstu treba posmatrati ovu današnju njegovu izjavu. Kada pominjete datum kada stiže konačan izveštaj, mi znamo da je opozicija zapravo onaj deo koji je u koaliciji Srbije protiv nasilja insistirao na formiranju ekspertskog tima koji će činiti međunarodni predstavnici i koji će učestvovati zapravo u svim ovim neregularnostima i ispitivanju svega što se desilo. Da li će pritisak, budući da dolaze predstavnici Saveta Evrope, očekujete da će biti veći i šta jesu vaša realna očekivanja? Tako je, očekujemo da će pritisak svakako biti veći, dolaze predstavnici Saveta Evrope koji će biti fokusirani prvenstveno na lokalne izbore, odnosno na beogradske izbore, s obzirom da je to negde njihov delokrug. Takođe očekujemo izveštaj OEBS-a, odnosno ODIR-a, kao i parlamentarne skupštine Saveta Evrope. Dakle, ovo što se očekuje u Evropskom parlamentu samo je jedan segment čitave te priče. Dakle, bilo koja reakcija, bilo koje međunarodne institucije i bilo kakav pritisak može samo da koristi onome što mi radimo u Srbiji. Dakle, jedno bez drugog svakako ne može.
Rekli ste da bi taj pritisak naravno doprineo svemu onome na što je opozicija spremna. Šta su vaši sledeći koraci? Vi ste nekoliko puta istakli da se skupljaju dokazi i da će oni biti dostavljeni u Ustavnom sudu. Šta jesu vaši realni koraci? Šta može tu da se uradi ukoliko čak i taj izveštaj da bude, da kažemo, bude negde na korist aktualnog režima? Taj izveštaj ODIR-a ne može nikako biti na korist režima. On je i prošle godine, odnosno za izbore 2022. bio veoma kritičan. Dakle, on može da bude samo kritičniji od toga. I to smo videli u njihovom preliminarnom izveštaju. Dakle, ne očekujemo da će se sad tu neke stvari preokrenuti. I u tom smislu ODIR je stručna organizacija koja se stručno bavi praćanjem izbora, tako da prosto nema šanse da se tako nešto dogodi. Što se nas tiče, u Srbiji mi imamo još nekoliko pravnih sredstava pred izbornim komisijama i pred višim sudom, odnosno upravnim sudom, u zavisnosti od nivoa izbora, a zatim ćemo podneti zahteve Ustavnom sudu sa svim dokazima koje smo već podnosili za sve ove prigovore i žalbe sudu. Podnećemo tri odvojena zahteva, dakle za beogradske izbore, za pokrajinske izbore i za parlamentarne izbore, i očekujemo zapravo da Ustavni sud reaguje s obzirom na to da ima zakonske mogućnosti da poništi ne samo glasanje, već čitav izborni proces, s obzirom da su neregularnosti i se odnose na, od trenutka raspisivanja izbora pa sve do sada trenutno utvrđivanja rezultata izbora. Kada kažete da Ustavni sud imaće prosto materijala na koji treba i da reaguje, s druge strane mi znamo da opozicija stalno insistira da se čitav izborni proces promeni. Ukoliko dođe do poništenja izbora, šta jeste ono na čemu će se i dalje insistirati da se promeni? Šta je to konkretno važno za izborni proces da bi on bio ono na što se insistira fair i da bi izbori bili slobodni? Tako je. Pa postoji više segmenta, ali recimo da možemo da kažemo da je to svakako taj medijski segment, odnosno mogućnost da se politički akteri ravnopravno uključe i predstave. S druge strane, to je ta zloupotreba položaja koje Srpska napredna stranka ima, odnosno zloupotreba javnih resursa i strahoviti pritisci na birače, odnosno neki oblici kupovine glasova. A ono što je postalo sad evidentno u toku ovog izbornog procesa, to je, dakle, revizija biračkog spiska, koje bi zapravo, imajući u vidu da su u sve te malverzacije očigledno uključeni državni organi, morala da ima neki segment barem međunarodnog nadzora, s obzirom na to da mi nemamo nikakvo poverenje da će institucije u Srbiji, Ministarstvo državne uprave i Ministarstvo unutrašnjih poslova, to učiniti na takav način. Hvala mnogo se ovim odborima, će vam ovu ideju da pratite, ali ja ću za sam kraj reći da opozicija koja je organizovala protest ispred Republičke izborne komisije također najavila da će se protesti nastaviti, to je zakazano za 16. januar. Da, nažalost, evo na samom kraju imali smo manje probleme sa vezom, ali u svakom slučaju ovo je bila naša Radica Stevanović.